Javnosti Valjeva danas je predstavljena skraćena verzija programa Demokratske stranke gde su izneti osnovni pravci lokalne politike. Novi lokal patriotizam za koji se zalažu je zbir konkretnih poteza i konkretnih akcionih planova. Bazu programa, kako istakao Aleksandar Đukić, predstavlja koncept koji je nazvan 3P – potencijali, planiranje i participacija. Mi smatramo da je upravljanje jednim gradom jedan veoma ozbiljan posao. On je tek nešto malo manje težak i malo manje obiman od upravljanja državom. Ako pogledate, jedan grad ima sve isto, i sve isto što ima i država izuzev vojske. I zato je taj posao izuzetno važan, izuzetno ozbiljan, izuzetno težak. Nažalost, čini nam se da se to ne shvata baš na taj način kad je u pitanju upravljanja našim gradom, bar do sada, u ovih proteklih dve godine pogotovo. I ono što je jako važno, to što moramo da shvatimo da gradovi se stalno svakoga dana takmiče. Mi smo uvek imali taj nekakav lokalni sukob, tipa mi se nešto takmičimo sa Šapčanima, sa Lozničanima, ali to više nije tako. I Šabac, i Loznica, i gradovi u Nemačkoj, i gradovi u Francuskoj, i gradovi u Italiji, gradovi u Kini, gradovi u Americi, u bilo kom delu sveta su zapravo naša konkurencija u ovom trenutku. I ono što mi kao grad možemo da ponudimo je ono po čemu će nas vrednovati. I to je ono što je važno. Da shvatimo da taj posao mora da bude veoma ozbiljan i mora da bude veoma konkretan i veoma odlučan. Svaki grad ima potencijale intelektualne i društvene, demokratske, kulturne, prirodne, tehničke i na kraju finansijske. Za svaki grad je bitno i da ima svoje vizije, strategije i akcione planove, a da bi se jedan grad pokrenuo, prema mišljenju Demokratske stranke, potrebno je i učešće građana u svim procesima. Političke partije ne mogu same i ne umeju same. Čak i mi u Demokratskoj stranci koji, ako mogu tako da kažem, ponajmanje kuburimo sa dobrim kadrovima, mi to kažemo. Ne znam šta bi te trebalo ostali da kažu. I definitivno je jako važno da u ovu priču, u priču o građenju našeg grada, uključimo što je god moguće više ljudi. Neophodno je da pokrenemo sve Valjevke i Valjevce, da ih ubedimo u to da jedino ako zajedno radimo možemo da postignemo nešto i možemo da promenimo situaciju u gradu, a svi se manje više slažemo da je situacija u našem gradu jako loša. Poruka Demokratske stranke je da Valjevo treba da bude naš glavni grad, odnosno najbitniji grad za sve one koji žive u njemu.